Od 11. do 15. jula u Centru za kulturu održana je radionica na kojoj su zainteresovana deca koja raspust provode u Valjevu mogla da nauče osnovne tehnike vajanja i da na taj način pokažu svoju kreativnost. Pravimo od gline figurice po sopstvenom izboru, znači imaju mogućnosti da rade i posude i životinje i neke likove iz mašte, jednostavno da svoju neku kreativnost i ličnu neku inicijativu i maštovitost iskažu kroz taj rad. I cilj ove radionice nije da napravimo mi vajarska dela pod navodnicima, cilj je, vidite, druženje, oni se ovde lepo zabavljaju, oni se lepo druže, uz to normalno nešto lepo i naprave, stiču se tu neka nova poznanstva, neka od ove dece se nisu međusobno znala, ovde će se sad upoznati i nastaviti možda neko svoje druženje i u buduće. Ono što treba da se zna, ja ih normalno uputim, to je pre svega način rada u materijalu u kojem radimo, to je rekao glina, kako se ona priprema, kako se njome radi, o čemu treba da vode računa da se figure pri sušenju i kasnijem pečenju ne bi raspale. Znači, to su te neke osnovne stvari na kojih ja upozorim i oni posle rade na osnovu tih nekih svojih zamisli ono što žele da rade. Važno je da oni pokazuju dobru volju, da su svi jako raspoloženi, svi su i uz to jako talentovani, tako da će, nadam se, rezultati biti lepi. Oni će se vidjeti na izložbi koju ćemo imati po završetku svih radionica koje su inače ovde organizovane u okviru Centra za kulturu i to je jedna lepa inicijativa od strane samog centra i od strane lokalne samouprave koja sve to finansira, tako da deca to besplatno dobijaju i materijal i prostor za rad i sve ostalo i na taj način eto tako i sam grad pomaže da deca svoje leto, bar oni koji ne mogu da odu na more, ili čak i oni koji idu, pa pre nego što odu ili pošto se vrate, provedu na jedan lep način, družeći se i kroz neke svoje talente koje nosi u sebi, iskazati se bilo u okviru vajanja, ili ima tu radionici crtanja, bit će i glume i škola stripa i tako dalje. Centar za kulturu je i ovog leta ponudio više radionica na kojima se na kreativan način mogu iskazati različiti talenti. Do sada je održana radionica na kojoj se učila izrada nakita, mala škola dizajna, solo pevanja, bubnjeva. U toku je školica posvećena stripu, a predstoje radionice glume i prijateljstva.